solidno, solidno. Sklonim se preko dana u kuću, ne budem na suncu, ali podnosim za sada. Kako podnosite vrućine? A, to malo teže. Pa vruće, ja u Ladovinu čim 10 sati, sad sam morala dođem, ja sam kući u svojem domu u Ladovini i tako. Kako se rasklađujete? Kako, malo se tuširam, malo hladne vode, malo ta umijem se i to ti je. Kako podnosite vrućine? Pa sve preko 35 stepeni teško. Kako uspete da se rasladite? Šta radite? Hladovina. Komšinica ima klimu, odem kod nje malo i tako. Vrućinu? Slabo. Slabo, ne smijem puno po vrućini da idem. Sad sam bio malo kod lekara, bio malo pošišao se i sad idem kući, malo u podne ležim, odmaram se i predveče izlazim napolje. I tako. Dobro, ništa ne... Pa šta, ja sam penzioner, ako je toplo, bežiš u hlad. Ovi koji rade teško, ovima ljudima na autoputevima, na fabrika, njima je teško i u poljoprivredi seljaku isto nije lako. A kako se rasklađujete? Pa, nekad neko pivo, kad i tako. Volim i sladoled, ali ne može mnogo, nema para.